jedva reč izgovarate, ovde možete tako pričate. Kada se malo otreznite, možda bi mogli ponovo da uzmete reč na Jovanov. Da se priča. Jesi ti normalna? To je Brnabićka da vodiš sednicu, ne da se rugaš narodnim poslanicima. Ti da i malo pameti u tvoj svojoj glavi imaš i malo pameti, ti bi videla kako funkcionišu sednice Narodne skupštine u uređenim i ozbiljnim državama i barem bi pokušala da oponašaš predsjednike Narodnih skupštine ozbiljnih država na svetu. Da išta znaš, ali pošto ništa ne znaš, ej, čoveče, šta s tobom nije u redu? Nije bre tvoje da ti imitiraš i oponašaš narodne poslanike, nesrećo Božija. Kako možeš u ogledalo da se pogledaš, ti imitiraš nekoga karikaturo moralna i ljudska? Ko si bre ti Brnabićka da ti to radiš? Jesi ti normalna? Izreci još jednu opomenu slobodno. Da se priča.